se dešava, Jelena, sa muškarcima koji ostaju bez testosterona i ženama koje ga imaju sve više? To ti je tranzicija. Prvo, to se fizički vidi. Fizički, znači, da biste primetili promenu u ovom društvu, vi morate dobre 20 godina da idete svuda peške kao što ja radim. I ja uvek gledam ljude na ulici, meni je to ono, gledam omladinu i ja tačno pratim te generacije. Tačno provalim kad se pojavi ona generacija šljivotresa, gde su devojke iz osnovne škole preko 1,80 m. Ti imaš po generacijama, a sad imamo visoku generaciju, da imamo. Odjednom se pojavila generacija muškaraca kojima se razvijaju grudi, da se ne lažemo. Znači, ono, vidiš da imaju bradavice, da, potpomognute estrogenom, zna se. I imaju struk kuk. Imaju velike zadnjice i kraće stubaste noge. To je nekad bilo retko, a sada je sve masovnije i masovnije. S druge strane, imamo devojke kojima ne možeš precizno da odrediš pol. Da li su muško ili žensko? Ne možeš da provališ. A onda, znači, da nevolja nikad ne dolazi sama, pojavili su se hipsteri. Znači, tu ni priroda ne mora ništa da radi. Nema šanse ti da provališ ko je tu, ko i šta. A mislim da tog hormonalnog disbalansa, mislim da će me čak podržati struka, zaista dolazi usred stresa i spoljnih okolnosti, jer hormonalna slika se menja i mislim da žene bolje podnose tranziciju. Jer žena je snalažljivija, prilagodljivija, da muškarci ne. I da su počeli da razvijaju, koliko puta upoznaš muškarca, do sad, da počinje da ti liče na histeričnu ženu. Apsolutno, znaš, PMS. Znaš ovo? Da. Znaš, šta je bre ovo? Jesno, znaš, šta se dešava? Što ti reče, mi smo za ova trans lica, bre, muškobanja. Dobre, da. Majke mi. Da. Oni su tako rasi i sve minizirali. Ali da, kako bih ti rekla, ja sad ne mogu da sedim i da maštam, kao što muškarci rade. Ja sam završio fakultet. Ja sad nemam nameru ništa da radim. Za mene je direktorsko mesto. Ako može taj milion za godinu dana, ja da idem u penziju. Bukvalno tako razmišljaju. Ako nije to, mislim, ja inače mislim da su muškarci mnogo veće kurve od žena. Mnogo veće kurve od žena, mislim, ono, za mene je to prostituisanje kada ti uđeš u stranku da bi seo tamo, a nisi zaslužio to, seo u neki odbor, seo da budeš predsednik opštine, da budeš direktor firme, a pojma nemaš sa životom. A vidiš sad, baš te briga. Ti kad kažeš muškarce, imam problem u glavi jer imaš muškarce, muškarci i muškarci, ne znam da li mi razumeš. Pa ja, sad se meni svi oni... Sad, onako mešaju... Ja, ne, ja moram nešto da ti kažem, pa imaš, ja, imaš ih razli. Mislim da pravi muškarci, recimo, izumiru, na primjer. Da su dinosaurus. Ne. Ozbiljno ti kažem. Ne. Pravi ne muškarci su se ponovo pojavili u ovim novim generacijama. Ovo što je 20-30 godina pa mlađe od mene. Misliš? Oda. Mi se pričini da su baš ti nešto isfeminizirani. Pustite vrištavce. Moda im pomaže da dođu do izražaja. Procenat je uvijek bio isti. Samo što sad imaju više slobode da se rastrče okolo, mislim. Da, ništa to ne znači. Sad ove neke novije generacije su zdravije u glavu, više su okrenute naciji, više su okrenute tradiciji. Idi sada po crkvama pa ćeš da vidiš da je to isključivo mlad svet. Zaista, kad kažem mlad svet, mislim ono da sam mogla da ih rodim u kasnijim godinama. Da, razumem. Znači, ja za njih ne brinem.